Zdravo ljudi, dobrodošli u moju drugu epizodu. Da, drugu epizodu, kako se zove, ovo bre Lola, da? Igramo protiv Nocturna. Znači, imamo Jungle Masterija, imamo ovaj Assassin skin, vrlo je cool. Ajmo, uzmemo ovaj rebuff. Da li će da uzme? GG. Opa. Bravo, sa Fizem. Sad ima i taj čekaj. Dobro. Imamo samo vukove da pobijemo i ovdje je dobar toplin ide. Ovo će da uradimo, da imamo vision ako ovdje dođe onaj, ako ovdje dođe ovaj Nocturne. Ajmo, vukovi. On je vrlo dobro što je kada ti ucvrcao, što imamo prednost u levelu i u svemu. Znači on nema svoj ovaj blue buff. A ja imam tako da idem sad da ga pokupim. Inače, kako se zove, level 5 sam sa masterijom, da. Imamo ovaj Assassin skin. Ovo mislim da ovo sviđa što imam kao nožiće ovdje. Uzmemo ovaj naš blue buff, da će stavimo ward da ako dođe kod AP Twitch. Prvi put u životu vidim. Nema veze, idemo mi. Nastavljamo svoju džunglu. Ovo će da se nam to jest level up će da se, onda možda idemo da vidimo, ćemo da vidimo da li je njegov red buff, da li je tu u stvari. Idemo samo oduzimo, stavimo jednom ward. Znači da ne, moram da pomognemo, ne da pomognemo, pušit ću ako mogu bot lane, možda im čak i ne idemo, nemoj. Neću reći. Sad samo da čekam. Tako. Sad me ovo kula mnogo pogodila. Mislim, možda. I on je uzut. Ja, lopov. A uzet ćemo ovo. Sad će da napadnemo ovu. Ajmo. Tako. Svaka čast za moj tim. Dobro, idemo za sada. Dobro nam ide. Ja sam, ljudi, skoro 6. level. Ovo je predobro što smo izgankali. Znači, dobili smo 2 kila, 1 assist, što onako uopšte nije loše. Idemo ovo da radimo. Evo. Vukovi, level 6. Nice. Tu je ovaj Twitch. Dobro.
Idemo da kupimo ono što nam treba. Devor. Ajde, čekat ćemo. Čekaj. Ovo dobili jasno. Idemo sad da farmamo Devor. Opa. Idem jer mogu da ga jez. Možda. Da. Opa. Nema ti pomoći, Rem. Tako. Idemo na Šivanu. Dobro. Čekaj, on ima 2 kila. Što je nice. Nocturne nema Devor. Nice. Naš red up. Da, uzet ću mu goleme. I... Op. Opa, ne. Što ne znam. Red up njegov. Ajmo. Ovaj ulti pogrešio što je bacio ult. Ovdje. Sudim. Da, redi up. Čekaj. On je ovdje. Mogu da mu uzmem. Easy. Nice. Nice. Idemo ovdje da popnemo ovo. Gdje je Twitch? Evo ga. Tako. Ubili smo njega. Naš ready up. Ne šta da radim. Idemo da mu damo ovaj blue. Dobro. Znači sada će da ubijamo ove u našu džunglu da bi dobijali ove stekove za Devor. Idemo za čas. Ne znam da li odmah nego uzmem. Opa. Koga? Nije ga bio. I dajte zvuk. Idemo da gankamo bot. Idemo. Možda da. To je Ez. Idemo, znači ovo je Ez game 100%. Nice. Idem. Okay. Idemo da kupimo, treba sad da skupljamo za Blade of King. I onda će da idemo
Sad će da kupimo ovaj... King, da. To jest uzet ćemo ovo da... Imamo i attack speed, imamo i damage. Idemo da uzmemo naše goleme. Ovaj game je 100%. Jer, ono... Idem. Dolazim. Treba. Čekaj, možda mogu. Ne, treba će mi 8. level. Wow. Hoću da ovdje malo da... Imamo 14 steka, što nije loše. Tamo su... Eši. Možda da pop... Mogu sve da ih ubijem. Mogu idem da ih... Spotretam sve. Evo. Gdje je Eš? Eš, where are we? Ona je vjerojatno u žbunje otišla već. Ne, da. Gdje je van? Čekaj, kad će nama Red Bull? Ajmo da imamo da li je tu ovaj. Tako. A ja ne znam zašto sam si uopšte ja flash. Idemo. Idemo poslije da gankamo top. Ne. O. Dobro, uzeli smo ovaj Rift Hill. Tako. Idemo pored buff. Idemo mid za... ubilo ga još. Uskoro završavamo.
Uzet ćemo ove reaktore. I idemo... Wow. Wow. Idemo sad... Kako se zove... Možda mogu. Ne znam da su... Možda ovdje doktor. Ajde evo. Oni dole radi Drake, da. Ovdje 100% bio. Treba ću... da. Ne, nek. Dolazim. Ajde, ult me up. Opa. Boom, koliko smo neki. Idem je nešto. I... Zaraz ću pitać. Ajmo. Nemam dosta killovi. Oh my god. Ne znam. Tamo nijemo pare za ranking. Da. Sad brzo udaramo. Idemo da ubijemo ovog Twitcha, ne vjerujem više. Sad ću da popnem ulti. A njemu da treba pomoć. Ovo je Ez bio. Idemo da uzmemo red. Izvinite što sam na nekim trenucima čutao. Zato što brat mi tu u sobi bio, pa dok ja sklonim. Idemo, ovo je pobjeda. Idemo. Wow. Ne znam zašto je ovoliko jaka, uopšte niko nije na feedo. Rage Blade će da kupimo sad. Znači, mnogo jaka. Bist halt so gut. Opa. Pišite dole u komentarski s čim da snimam. Sa kojim šampionom. I da li top lane, da li mid ili bot ili jungle, sad će put da bude. Pišite. Opa. Ovo je malo fire mnogo jak. Boom. Idemo ovako. Tako. I idemo da
Ja ne znam da je ona. Bože, gdje li je pobegla, bože? Evo ga imamo malo. Da li me zezaš? A da. Oh my god, da li me zezaš? Zašto nisam kliknuo V? Ne znam zašto uopšte ovaj Nocturne ide AP kad ne može. Ne veze. Ovo je S-Game. Znači pišete, evo za Engleze, write down what I champion to be, next video, and what lane, yeah. Eto, to sam rekao za Engleze, mislim ne samo za Engleze, nego koji ne razumiju srpski. Mi će ovdje da pobedimo. Ono, S-Game je bio. Samo nije bio mnogo akcije, što meni je krivo, ali opet. Idem ja solo Drake, jer mogu. Idemo solo, popremo ulti. Idemo sad. Gledajte koliko to brzo. Idemo da uzmemo goleme. Da je onaj stan, koliko sam ja razumeo. Idemo da uzmemo Blastic Wand, da. Blastic Wand. Wand. I koliko još 1000 fali. Idem ja da ubijem solo ovu. Kako se zove. I da, vratili su, pošto ako znate, pre nije ovaj Tija. Kako se zove? Tiamat. Pre u LoLu je to udaralo, onako, kad udari, ono, onako napravi kao krug. Onako, i to djelo malo damage, to, ono, pre LoL je bio. A jedno vreme su isključili, sad su to dodali. Sad je bio skoro novi update. I sad su to dodali što mi se mnogo sviđa, jer ono... Tako... Mnogo jako ovaj master i ne može ništa da radite protiv njega. Ono... Samo ne može ništa raditi. Idemo ovo će da radimo... Idemo pomognemo ovom dečku, ali ne može ništa da može raditi. Samo ne znam kako može ovaj AP... AP ovaj... Nocturne, da, ne znam kako on to zamislio. A ono... Kako on zamislio nek radi. Idemo da uzmemo Raptore. Inače, pišite dole u komentare da li da snimam Subnautica, tako nešto. Mnogo mi se sviđa igrica, dosta igram. Napišite dole da li ja ćete da snimam. Ono, da ne bude samo LoL, CSGO i Minecraft, nego... Da, što se tiče CSGO, uskoro ću da uploadam. Samo da... Oh my god, da li si realno, da li... Oh my god, koji laker. Oh my god. Znači, liku je ostao 20 healtha. Ja ne mogu da verujem stvarno. Evo... Uzet ću... Treba mi ovaj... Jomuz...
Poslije ovome će da uzmemo onaj crveni mač. Ovaj. Evo ga, The Bloodhister. Tako. Ne da, uzet ću taj The Bloodhister. Idemo sad uzmemo naše blue. Evo je 100% pobjeda. Nemam šta da govorim. Ono, S-game, nismo im nešto novo. Ali ono, na početku su mnogo pomagali. Što ovako, uopšte nije loše. Yo, mouse. Idemo uzmemo ovo. Opa, koliko brzo ovo piči. Znači, mi samo sa, kad aktiviramo ovaj Rage Validate sad, imamo 2% attack speeda, a kad popnemo ulti by 35, znači to je bukvalno retardirano brzo. Nema veze, ovaj uzeo slučajno. Idemo. Koliko je ovo brzo, majko mila. Oh my god, ne. Ne može ovo. Ali vez, dobili smo inhibitor, što nije loše. Iako smo dosta puta cegli kako ja znam da igram Mastery. Ovo je bilo smešno, baš sam ja ponekad bio 23 sa Masteryem u džungli, tako da... Ovo nije loš game, ali nije kako ja znam. Znači ovo je pobjeda, ljudi. Ali ovi su lov, tako da nisu ni mogli. Sad će, ja mislim, Drake da. Idemo da uzmemo mi solo Drake. Samo da im... Da. I go Drake. Čekaj. Ja idemo ovamo. Neću ovo bez rada radim. Idemo. Gledajte koliko je to brzo. Kao da ulti sad imam. Koliko je to brzo, majko moja. Idemo. Idem ja. Ajmo. Tako, znači ne može ništa. Idemo. Ovdje će stavimo ovo. Onako sam popnuo s moj. Idemo da se vratimo, kako se zove, da kupimo ovo i još malo treba da Yomuza, idemo da nafarmamo goleme i nadam se da ćemo brzo pobediti, pošto ne povese mnogo, a imam, treba meni vremena, tako da tako da ćemo brzo ovo da završimo. Idemo mi da pobijamo ovo sve.
Gledajte koliko je to ja ne znam. Da sve ono što radim. Ovaj blue je pokupljen, idem ja samo da ulatim tamo SR, sve da ih pobijem. Oh my god, da li ste realni? Ne vezi. Ovo je pobjeda, ja mislim. Mislim, ne mislim. Idemo. GG. I to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala na gledanju. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Like, share, subscribe. I da li ćete majkiti da se zajebavate. Da. I to je bilo to, nam ste uživali i puz!